L'ultima volta si prova a mangiare. Da svemo macu diskreciju u klipu. Pitam koliko košta sat vremena? 100 What the fuck? Šta je ovo ljudi? Šta je ovo? Daj sa bolom. Ljudi, obavezno ostavite like na ovom klipu. 100.000 lajkova ide. Luđi nastavak. Pozdrav svima ljudi, sa vama je Dobrica. Jakšić, ne znam kako sam ljudi izlupio ovo ime, ne znam šta mi se ljudi dešava, znači sada je 4 ujutru, zvao sam drugare da dođu, ja snimam 24 sata, ne jebote, šta snimam danas, ja bi se gubio. Danas ljudi snimam, vi kontrolišete moju noć, tako ljudi dobro došli u najljeđi klip na Balkanu, jako nije najljeđi šta nas slažeš. Ljudi, krećem s najljeđim klipovima, znači alaham, cringe. Range, brat. Ko? Danas kontrolišete moju noć putem mog Instagram profila. Nikom ne zna kako... Nikom ne zna kako sam upisan na Instagramu. Tako ljudi, ovaj moj Instagram profil, zapratite me, molim vas. Tako da ljudi, danas moji fanovi kontrolišu dan... Viš koji put da kažem da šta snijem, jel? Ćuti. Ljudi, ne sam da se derem zato što je tu Ćale, izašao je. Znači ljudi, pazite, ovo će biti ući klip na Balkanu. Tako da ljudi, ne sam da se derem više, obavezno ostavite like na ovom klipu. Subscribeujte se ako niste, upalite one notifikacije, to je notifikacije. Upalite one notifikacije, ozbiljno! Upalite one notifikacije, upalite one notifikacije, ljudi. Ljudi, izbacio sam story, da li idem ovako obučen ili idem go, a više vas je glasilo da idem, brate, u šoricu i majici, nego da idem, brate, ovako, inače napolju pada sneg, ko ne zna, napolju pada sneg, napolju je minus 3 stepena, tako da dole ću nositi patike jer mogu dobiti kako se zove žuticu, otko manje se ga dobije žutica. Svi ste glasili da idem ovako u letnjoj garderobi, tako da ljudi, letnjoj garderobi, ozbiljno, tako da ljudi, krećemo na najljeći klip na Balkanu, bukvalno, tako da ljudi, ovo mi je dečko jebate, ovo je isto moj dečko, jebate, ja devojku nemam više, tako da ljudi, izlazimo napolju, inače napolju je minus 15, kako se zove, evo vidite sneg, ljudi, postavio sam story da li ići Audijem ili ići Jugom, svi ste glasili da idem Jugom, inače tu je Audi, napolju je hladno, obratim, ne vrujete koliko, kao što vidite, tako da ljudi, Audi ovdje otvore, svi ste glasili da idem Jugo. Inače, ne smijem paliti Jugo, jer kako se zove, Ćale izašao, tako da moramo ga kurati, jebote, 300 metra od kuće, ozbiljno. Ljudi, ne verujete, ozbiljno. Tako da ljudi, krećemo. Pazi, udari napred, udari napred. A? Udari napred, be. Udari osim policko, glej. Aj, gore te, brate. Gure te, jebote. Ću udariš. Nećeš. Moramo kurati do gore, jer Ćale ćemo nasaliti u patinu. U, brate, ja ću napati. Mi radimo, brate. Halo, ovde u Fjužu. Halo, ideš u kola tamo, motaj. Kada si, halo? Ovu, stani, grebe sve, alo. Sad ćemo vidjeti, brate, da li driftovati. U toliko krug. A utrože, ti si lud. Tako da, da izbacim, sorry, idem da li driftovati, ja krenu da driftovati, niko ništa ne piše. Evo, izbacimo, sorry, kako voziti ili driftovati, sad ćemo vidjeti, sad ćete ljudi glasati. Ili voziti normalno, svi ste pisali Janko, brate, drifta i kao šta ti je ovo ono. Neću previše driftati, ljudi, ovo je čista sprnja, nemoj to pokušavati. Ne znam da li ga smijem na driftom, brate. Nemoj rupe se, brate. Bolesniku jebote. Mi smo to refor, brate. Ozbiljno! Tako da ljudi, evo ovdje sneg, gledajte sad ovo. Da! Ovo dobro ide, brate. Či rekli ste da malo driftujem, evo sad ćemo malo driftovati. Ne znam ovdje da driftujem, brate. Kakav sam drifter, pišite ljudi. Znači pišite kako... Evo sad ću se ovdje zaokrenuti, gledajte sad ovo. Ljudi, puko karter, brate. Puko karter, 100% puko karter. Sve je puklo, jebote. Da, otvore, sad ište isti da. Au, ljudi. Au, brate, jel moguće šta radi? Au, brate, gdje sam ja udario?
Dude, istekla mi voda, brate. Brate, mi smo se ovde. Au, ljudi, pukao mi ventil. Gle, ovo. Neko je, evo, ja pisao sam ljudi kao šta raditi više, pošto ne znam šta da radim, auto je stao, znači više ne može se voziti. Neko je rekao, deri se ozbiljno. Nemo ovde. Tako da ljudi deram se ovde ozbiljno. Bava mi se. Ozbiljno! Snimi mene, debilu! Ozbiljno! Podajte. Ozbiljno! Ne možete se natrati, prvo da se vas malo, bravo! U, slušaj, ovo je Asmo, novi Asmo, snimaj! Neće da radi, brate, ovo! On je spao, evo! Au, brate, ja sam sebo cijel auto! To. Ljudi, sad ćemo ovdje izaći, ne znam da imam šta se još predragali što da radim, skoči u fontanu. Ali nema voda. Ima voda u fontanu? Nema. Možda ima, brate. Ne. Sam story šta raditi, zvati kurvu ili zvati devojku. Svi ste glasili da zovem kurvu, tako da zvaću kurvu i pitaću da li možemo se nađemo sad. Tako da ljudi, pazite ovo, zovemo kurvu, tako da idemo s njom na date. Znači idemo odmah s njom na date ako može, tako da ljudi... Vidite, zovemo kurvu, inače sada je 2 ujutru, tako da kontrišete moju noć do kraja. Ljudi, obavezno ostavite like na ovom klipu. Da zovemo macu diskreciju u klipu. Jebote život, neko lupo u gepetu, dobro, od dužnik ljudi lupo u gepetu, da znate. Smiri se, bre. Samo da pitam koliko košta sat vremena? A kad mogu da dođem? A možete da pošaljati, ja se trenutno nalazim u Vranju, vozim se u jugu, da ih jebem. Tomrš, ček, ljudi, kao što vidite, ova kurva me iskuljerala, sad ćemo zvati Macu Diskreciju. Inače, nije to kurva, ljudi, nemojte pisati Janko, brati, kao što vređaš. Ako se zove Macu Diskreciju, zovemo posle ili ujutru, kad mi odgovori, zovemo na WhatsApp. Evo, ako ima vode, skačem, brat. Ako ima vode, skačem, a ako nema, neću skakati. Tako da vidjet ćemo da li ima vode, da da skačem u fontanu ili da ne, brat. Ne. Ne, nema vode, brat. Ima druga fontana vamo, dođi. Znači, ljudi, kako se zove, nema vode. Sorry, lagam. Znači ljudi, pošto su svi ovdje u gradu nepismeni, kako se zove imate da nađete džabe knjigu da se opismenite. Tako da ljudi, kako se zove, ja ne znam kako ovo još neko nije ukrao, brat. Kako se zove ljudi, evo, Ante Kovačić u registraciji. Ja ne znam ko će čitati ovu knjigu, ljudi. Znači ja kad čitam knjigu moram vidjeti znači, o čemu se radi. E, mogao bi ovu da pročitam. Mala je priča o velikom Šekspiru. Koga boli kuda za Šekspira, koliko ima strana. Evo, dobro, ovo se može pročitati, ovo ima 20 strana, brate, ovo te možete pročitati za dan. A ovo, brate, čitu, ja ne znam ko, ako neko pročita ovu knjigu, nek napiše komentar. Da li ukradem ove knjige, šalim se ljudi. Tako da, ljudi, vraćamo ove knjige nazad, napolje je hladno, ne znamo šta da radimo. Idemo u drugu fontanu, pošto svi predložili jako skaču u fontanu. Gle, polju! Zabavši ćemo da radim. Šta radite sad ovdje, ljudi? Skači. Ne. Ljudi, pazite ovo, znači neću skakati u fontanu, zadrži fond. Neću skakati ljudi, već kako zove pošto ovo klizavo, sad ćemo raditi jedan izazov. Gledajte sad ovo, ljudi. Gledajte kako ću pat sad. Ljudi, lajkujte obavezno klip, znači subscribeujte se ko nije. Gledajte sad ovo, stvarno čekam da se ugasi fontana, brate. Ako padnem, ljudi, jebi. Znači ljudi, nekim velikima pisao šiša se na nulu, tako da ljudi našao sam mašinicu, pišao sam kod jednog frizera, kao frizer radi pao litru, koga ga lajaš Janko. Tako ljudi, sad ću se ošišati na nulu, tako da obavezno ostavite like, idemo se šišamo, samo nađemo štekere, brate. Pa čemu ovo služi, ne rade štekeri, brate, ja ne razumijem šta je ovo, brate. 100% ne radi, znači ovo 100% ne radi. Idemo da li ovo, sad ćemo ubiti struje, druži. Pzzzzz, ne radi. Ne radi, brate, ja ne znam šta je stvarno ovo. Nemoguće, brate. Jebi ga. Ljudi, postavio sam story skočiti u sneg i vi ste glasali za da. Tako da ljudi, moram naći kako se zove skakaonicu. Najjače. Ne, pošto nema ljudi, vidite, nigde snega.
Znači, bukvalno ovo je zaveo sneg, brate. Da li spavat ću na klupi ti ljudi? A dole je Murija, brate. Znači, ne obaljaj najte gledati. Tu izašao, napolje je Murija, brate. Gledaju nas. Gledaju nas ljudi. Tako da ljudi spavat će ovdje na klupici. Jel može? Tako da ljudi spavat... Koji je ovo chill, brate. Ne, ne možete da verujete, brate. Pošto nema sneg da skačem, skočim ljudi, ovdje ležim na klupici. Kako se topi sneg, znači tačno osjećam. Ozbiljno! Au, uhapsit će na 100%. Au, idu ka nama. Idu ka nama, a? Au, braću. Da bežemo ili? A ne znam, moramo zakrožiti. Topio se sneg. Prebit će nas ovi. Bolje ne treba. Prebit će nas. Dobro, majte. Prednja, brate. Oko lajka mi će da to pokušati. 100.000. Ako ima 100.000, brate, postojem policajac. Znači. Kavšanje i pozdravljanje. Gledali ste policajac. Da li ovo je snim? Policajac nas je pitao koliko ću imati lajkova ta glupost. On misli da je glupost, da sam glup, brat. On misli da sam glup. Ozbiljno sam glup. Tako da ljudi, evo, ajde dokažemo, 100.000 lajkova ako skupimo, brate, najjači smo. Tako ljudi, lajkujte ovaj najljepši klip na Balkanu, sneg pada, ljudi, jeste sretni što pada sneg, vi ne ste, u meni se vratila motivacija za YouTube. Pazite ovo, brate. Najjači brisač, ljudi, kao što vidite, najjači brisač. Ljudi, izbacio sam na storiju, da li trenirati? Vi ste glasali da treniram, ozbiljno! Tako da ljudi, sad ću trenirati malo, vidjet ćete moj trening. O, kao trening, jesam ja glup. Evo ljudi, malo treniramo, kao što vidite, napolju je minus 20, pada sneg. Skupi noge onako, čuš? Stavi od ozgo, brate, da mu pade sneg. Treniramo, malo radimo, kako se zove, propagandu, ne znam kako se više ovo zove, zaboravio sam ljudi. Ozbiljno! Ljudi, boli me srce, 100% će mi pući noga, brate. Boli me srce, 100% će mi pući noga. Potao sam sve umorio, znači, ne mogu zavrati, brate. Dajmo sklekove malo, tako i radit ćemo malo sklekove. Ajde, počuvaju miru, Jankezo. Amin. Mogu bi da budem po, brate. Ljudi, pazite sad ovo. Hladno je, brate. Meni je vruće jebot. Ja ne znam od čega sam građen, brate. Znači, ja mislim da me Ćale napravio, brate, posljedno 5 godina. Znači, ljudi, vidite, ja sam sibirski čovjek. Ćale me pravio 100% napolju i napravio me 100% zime. Kad sam ja rođen. I to ovdje. Ćale me 100% pravio napolju, vidite, meni ništa nije, brate. Ništa me nije sutra u bolnici. Tako da, Ćale, hvala ti. Pravio si me verovatno dugo. Učio mi je previše. Tako da, brate. Zadrži. Pravimo ljudi zgibove malo. Po sneku. Ćale, brate, trebao si me ojačati još. Ljudi, obavezno ostavite like na ovom klipu, 100.000 lajkova ide, luđi nastavak. Sneg je napolju! Idemo, jedna ruka! Šta sam napravio, anđela, jel? Šta sam ja napravio, guzu jebote. Isti, brate, isti anđel. Isti anđel, brate, bukvalno. Bukvalno sam napravio anđela, brate, pravite ovo sad. Kad ja ovdje legnem, bukvalno stvara se anđeo, snimi. Isto, brat. Hladno je, ljudi. Ajde snime se tam nema. Kako? Tako da, ljudi. Bežim, brate! Ni fokus mi više neće. Od 100% ću umreti, ljudi. Ovo ti Janko je. Janko je, brate. Fokusiraj me, brate.
Ajde, jebote, znači, ljudi, kamera me mrzi, vrate. Kamera? Janko, ej. Hello, Canon. Canon, focus me. Focus me, Canon. A nemoguće. Ljudi, pazite, vi ne verujete šta se nama desilo, upravno. Ljudi, mene su se ruke zaledile. Gledajte ovo, ruke su mi se zaledile, ljudi, gledajte ovo. Više nemam krvi u rukama. Nećete verovati šta se desilo, ljudi. Puku nam je ključ od juga, vrate. Sutra moramo praviti bravo, ja krenutno plačem. Ne verujete koliko je hladno napolju, ljudi. Vidjet ću koje će još izove raditi. Bukvalno ovaj najluđi klip na Balkanu, ljudi, lajkujte klip, zaslužujem like, ljudi, subscribeujte se, ko nije. Puko nam je ključ, ljudi. Puko nam je ključ od auta, moramo sad pešaka da idemo, vrate, kući, da šlepamo auto. Ne verujete šta se dešava, ljudi. Sad je 3 ujutru, vrate, bukvalno, ovdje ostaje auto. Mi idemo pešaka, vrata se ne zatvaraju. Ovo neće da se fokusira. Kamera nas jebe. Tako da, ljudi, ja ne znam šta se dešava, vrate. Ljudi, da malo se ugrijem, nije vam jasno koliko je hladno na polju. Bukvalno se tresem, ljudi, tako da idemo se ugrijemo i to je to. Znači, ljudi, lajkujte obavezno klip. Nije mi dobro. Ljudi, ja ušao da se ugrijem na pumpi, brate, pumpa ne radi, izbacili nas, najurili nas. Zašto da ste nas najurili, bre? To nam je sad pešaka do mene kući. Znači, ljudi, ja ne znam šta se dešava. Znači, bože, gdje si, bože? Ozbiljno, tako da ljudi, kupili smo maske, kupili smo nešto da jedemo, moramo sad pešaka. Ozbiljno! Sad sam došao kući, ne možete da verujete, znači sat vremena sam, brate, bio polomrtav u krevetu, tako da ljudi, radimo zadnji izazov koji sam izbacio na story, a to je probuditi Ćaleta, tako da ljudi, sada ću probuditi Ćaleta, po prvi put ćete vidjeti mog Ćaleta kako izgleda, trenutno spava, tako da postavio sam story, da li da probudim Ćaleta ili ne, 99% je glasalo da probudim, tako da ljudi, idemo da probudimo sad. Ćaleta, znači ljudi, ne smijem, ne možete da verujete kako ne smijem, tako da ljudi, lajkujte klip, idemo da ga probudimo, oraj sve zbog vas ljudi, tako da ljudi, krećemo. Drugi otišao kući, ljudi, ja sam došao, sat vremena sam se vrtio po krevetu, vidite kako mi je nos crven, brate, kao paprika, paprika, ljudi, ovdje spavamo, Ćale, ne radi svetlo, nemam svetlo u kući, evo te moram paliti da se vidim, bi se vidio, ljudi, lajkujte klip, ne znam što ovo radim, prebit ću me 100%. What the fuck? Oh my god! Tata! Tata, jesi to ti? Šta je ovo, ljudi? Šta je ovo, ljudi? Šta je ovo, ljudi? Alo? Alo? Nemoj, nemoj! Hoću policiju, nemoj! Ljudi, ko je ovo? Brate, nemoj! Ljudi, šta je ovo, brate, ko je ovo? Ko je to, brate? Nemoj! Če, vidim te na Lopovci, dolazi policija, brate. Znači, bolje biješ iz kuće. Evo ga, ljudi, izlazi. E, dolazi policija za 2 minuta. Stani pičko jedna! Izašu iz kuće, ljudi. Pišite u kurac. Lajkujte klip, ljudi, vidimo se.